Imate negativan rast BDP-a 2009. godine. Dakle, 2009. 2010. mislim da je bilo negde oko 0, 0,1. Imate negativan rast našeg BDP-a. Šta je BDP? Da krenemo od toga. To je bruto društveni proizvod. To vam je, dragi prijatelji, vrednost svih dobara, svih usluga, svega što se proizvede u našoj zemlji. I to je osnovni pokazatelj bogatstva i napretka jedne zemlje. Zato je nama cilj da naše stope rasta BDP-a budu što veće, to znači da proizvodimo više, da zarađujemo više, samim tim imate i više da podelite. Ako zarađujete više, veće mogu da budu i plate, veće mogu da budu i penzije, veće mogu da budu i privredne aktivnosti i to je krug koji smo uspeli da zavrtimo i da napravimo od 2014. godine pa do danas. Ako pogledate sva ova četiri makroekonomska pokazatelja, dakle od negativnog rasta BDP-a, mi smo došli do toga da 2018. godine naša ekonomija raste i rasla je po stopi od 4,3%. Među top 10 ekonomija Evrope. Ovo mi je veoma važno da razumete. Dakle, mi se više ne upoređujemo ni ne takmičimo sa zemljama u regionu. Takmičimo se sa zemljama u Evropi po stopama našeg rasta. Ono kako nas kritikuju, da su i dalje to niske stope rasta, mi kažemo jeste, slažemo se, ali nemojte da zaboravite da smo mi prošli kroz mere fiskalne konsolidacije, gde smo stegli kaiš i niko nije očekivao visoke stope rasta. Ali uprkos tome, mi smo ostvarili jedno od top 10 stopa rasta u Evropi prošle godine. Naravno, složit ćete se, to je više od njihovih negativnih 2,7 iz 2009. godine. Pogledajte deficit. Dakle, ekonomska politika prethodne vlasti je bila potpuno pogubna. Šta znači deficit? Deficit znači da u budžetu, onome što vlada usvaja na kraju svake godine za narednu godinu, ste trošili više nego što ste zarađivali. Zamislite vaše domaćinstvo. Dakle, svakog meseca potrošite više nego što zaradite. Kako nadomešćujete razliku? Tako što ste pozajmili od prijatelja, od kuma, od banke, od brata, od majke, od oca, ali u nekom trenutku tome dođe kraj. Više nemate od koga da pozajmite, a s druge strane niste ni likvidni ni solventni da te pozajmice vraćate. E, to je situacija u kojoj se našla srpska država 2013. godine i to je taj deficit, rekordni deficit od 6,2% BDP-a. Prošle godine, i zato mi je ovaj slajd veoma važan, da vidite samo od minusa u plus na osnovu i u roku od samo nekoliko godina, prošle godine nama je suficit u budžetu bio 0,6% BDP-a. Dakle, više smo zaradili nego što smo potrošili i tako već treću godinu za redom. I ove godine smo projektovali u saglasnost Međunarodnog monetarnog fonda deficit od 0,5% BDP-a. Ja sam juče gostovao na Happy-u i rekao sam rezultate za april, dakle, za prva četiri meseca ove godine. Mi smo, dragi prijatelji, 5,5 milijardi u prva četiri meseca u plusu, a planirali smo 41 milijardu deficita. Dakle, naša ekonomija i dalje mnogo bolje stoji od bilo kakvih projekcija, bilo kakvih prognoza i to je veoma važno. Ono što predsednik Vučić ukazuje kao možda osnovni indikator promena u našoj zemlji, to je taj racio javni dug u odnosu na BDP. Nama je javni dug krenuo od 2008. da raste, ako sećate neodgovornih odluka prethodne vlasti, kada su rekli povećat ćemo penzije za 10%, pa onda još za 10%, i oni su to, sve što su povećavali, nisu imali odakle da plate, nego su krenuli da uzimaju skupe kredite. I onda ste uzimali kredite, povećavali svoj javni dug, umesto da te kredite i taj novac iskoristite za investicije, kako biste proizvodili više, vi ste u stvari samo davali za penzije, dakle stavljali ste u potrošnju i doveli ste do toga da nama trajektorija javnog duga ide u vis i negde je kulminirala 2014. godine, bilo je tokom godine čak i 77-78% BDP-a, 2015. bilo je 70% BDP-a i mi smo, kada kažem mi, prevashodno mislim na Aleksandra Vučića i vladu 2014. godine, kroz mere fiskalne konsolidacije, uspeli da zaustavimo tu trajektoriju, rastuću trajektoriju javnog duga i da krenemo
u spuštanje tog javnog duga, gde sada imate da nam je javni dug negde 50,8 u martu. Dakle, ogromna razlika i kada pogledate zemlje u regionu koje polako, ali sigurno povećavaju svoj javni dug, mi smo zemlja koja odgovornom ekonomskom politikom taj javni dug održava na približno istom nivou, iako imamo više nego ikada investicija, kapitalnih investicija i u putnu, i železničku, i u ostalu infrastrukturu. Zašto govorim da je predsedniku ovaj pokazatelj najvažniji? Dakle, to je odnos između javnog duga i BDP-a. Učešće, dakle, javnog duga u BDP-u. Ideja i želja predsednika je da javni dug drže pod kontrolom, a da BDP, dakle, naš bruto društveni proizvod, raste iz godine u godinu. Samim tim, ovaj racio ide dole i na neki način taj racio odslikava osnovu naše ekonomske politike, naše stranke i ove vlade u ovom, a i u narednom periodu. I konačno, ono što je važno za građane Srbije, ono što je Vučićeva ideja bila 2014. godine, ajmo da otvaramo što veći broj fabrika. Ajmo da zapošljavamo ljude. Nije važna tolika visina prosečne plate, zato što ljudi nemaju posla. Naša stopa nezaposlenosti bila je 24-25%. Umeđu vremenu, kroz ogroman broj fabrika koje smo otvorili, kroz promenu privrednog ambijenta koju smo napravili, mi smo došli od toga da nam je sada stopa nezaposlenosti negde oko 12%. I dalje se svi slažemo da je to visoko, ali je više nego dva puta manje nego pre samo 5 godina. I radimo na tome da se borimo za svako novo radno mesto, za svaku novu fabriku, za svako novo preduzeće koje se otvori ovde, upravo kako bi što veći broj ljudi bio zaposlen. I sada nam se stvara prilika, još od prošle godine, kada već imate da u porodici dva posla već imaju ili tri člana porodice već imaju posao, dakle veći broj ljudi je našao posao, idemo ka tome da povećamo minimalnu cenu rada, da povećamo prosečnu platu, kako bi i kvalitet životnog standarda išao gore. Od 2008. do 2012. kako naša privreda stagnira? Nema tu izvoza, nema tu velikog broja aktivnosti, nema tu ništa pametno što su radili, osim što su se oni sami bogatili. A onda pogledajte ekonomsku politiku vlade od 2013. godine, koja podrazumeva otvaranje tržišta, bavimo se svakim investitorom, bavimo se svim investicijama, borimo se za svako novo radno mesto i pogledajte činjenicu da smo uspeli da dupliramo u prethodnih 6 godina izvoz. Da dupliramo izvoz. Primjer vam je, recimo, Železara Smederevo. Dakle, prethodna vlast nam je ostavila u amanet Železaru koja je bila, obe peći su radile na minimumu, svih 5.000 radnika je bilo ili pred otkazom, ili de facto nije ni radilo. I mislim, ako se ne varam, svakog meseca je država dotirala oko 10 miliona dolara samo da se ta Železara održi na nekom minimumu, da jednostavno te ljudi ne ostanu bez posla. Molio je Vučić i kineskog predsednika i borio se za to i došao je do toga da Kinezi preuzme Železaru Smederevu, da održimo tih 5.000 direktnih zaposlenih, da indirektnih još 15.000 radi u Železari i sa Železarom i da od firme koja je bila apsolutno na izdisaju danas napravite najvećeg izvoznika u Srbiji. E to vam je primer kako se borite za svoju zemlju, kako se borite za svaku firmu, za svakog novog zaposlenog, kako imate onda efekat na vašu ekonomiju. Naravno, što više izvoza, to je više i poreza i doprinosa od novo zaposlenih, to je više i para u vašem budžetu i onda vam se otvara mogućnosti da investirate u neke druge stvari. Zamislite kada vam neko 2012. kaže da ste privukli 800 miliona evra investicije, pa to najbolje se ubijete. 800 miliona evra investicija, to je par verovatno nekih investitora došlo ili nije, ili neki koji su pre došli su uložili u neke nove mašine, a pogledajte sada 3,2 milijarde i to bez velikih privatizacija. To znači one manje, srednje firme. Pre mesec dana imali smo kamen temeljac u Zrenjaninu, opet za kinesku fabriku, zove se Ling Long, koja proizvodi gume. Milijarda dolara je njihova investicija. 990 miliona dolara. Tih 990 miliona dolara ulazi na ovaj račun
u sledećih godinu, godinu i po dana dok se fabrika bude gradila. Nakon toga imate hiljade ljudi koji rade u toj fabrici, proizvode poreze, doprinose, prihode, plate i sve ostalo, tako pokrećete ekonomiju. Mi smo prošle godine s ovih 3,2 milijarde uspeli da privučemo više stranih direktnih investicija nego sve ostale zemlje u regionu Zapadnog Balkana i to skoro više nego duplo. 57% svih investicija je privukla Srbija, ako se ne varam. Shvatate koliko se Srbija promenjala. Koliko je važna ta politika Vučićeva koja kaže Srbija je faktor mira i stabilnosti u regionu. Rast minimalne cene rada. Kažu ovi u opoziciji koji se bave rušenjem znakova i rušenjem gradilišta, kažu malo ste uradili na tome da radnicima bude bolje. Pogledajte od 2008. godine kako raste minimalna zarada u evrima. 2008. 150 evra, pa 160. Pa onda čak jedne godine pala. Pa 169, pa 172, pa 177. Dakle, njima je od 159 minimalna cena rada išla na 177 u periodu od 6 godina. To je stopa rasta od 11,4%. Govorimo o realnom iznosu. Mi smo uspeli uprkos merama fiskalne konsolidacije. To je veoma važno. Jer najbolje tek sledi. Vi kada ste završili, a mi jesmo završili fiskalnu konsolidaciju, mi sada možemo da govorimo o još agresivnijem povećanju minimalne cene rada, o još agresivnijem povećanju penzije i plata, kako bismo životni standard građana Srbije podigli u što kraćem vremenskom periodu što više. Naravno, ako ste obazrivi, treba da razmišljate o tome da ne možete naglo da dižete minimalne cene rada, jer to onda poslodavce stavlja u neravnopravan položaj, a treba da vodite računa i u njihovom interesu, jer to jeste ozbiljna politika, ne možete samo na štetu jednog u korist drugog, mora da bude obostrana korist. A mi smo uspeli da sa 177 ili 171, kako god, poslednje tri godine ili četiri, što je veoma važno, taj trend je uvek veoma važan, podignemo za skoro 30% minimalnu cenu rada. To znači da je garantovana zarada ljudi koji rade 30% u realnom iznosu veća u poslednje četiri godine nego što je bilo 2013. ili 2014. godine. U uslovima fiskalne konsolidacije, dakle stezanja kaiša. Neverovatan rezultat. Apsolutno neverovatan rezultat. Ako pogledate trend 171, 186, 210, 228, ono što je predsednik rekao, nama je cilj da minimalna cena rada bude izjednačena sa potrošačkom korpom. Ona je sad negde oko 36.000 dinara, ako se ne varam. Dakle, nismo mnogo daleko od toga. A ovo je san koji radnici i zaposleni sanjaju u poslednjih par decenija. Da minimalna cena rada bude izjednačena sa potrošačkom korpom. Mi smo, dragi prijatelji, vrlo blizu toga, a opet ne bismo to mogli da razmišljamo o tome da nismo završili one najteže mere fiskalne konsolidacije koje su za nama. Rast prosečne plate, takođe nešto zašto nas kritikuju i kažu niste dovoljno uradili. Pogledajte četiri poslednje godine, dakle 2015. 2014. kada su krenule mere fiskalne konsolidacije, najgore je bila 2015. najteža, i onda pogledajte kako ide rast prosečnih plata, koja je posledica povećanih stranih investicija, smanjenja nezaposlenosti, povećanog broja fabrika koji se otvara u našoj zemlji i naravno u poslednje dve godine i obima investicija u javna ulaganja, dakle u javne investicije, u puteve, železnicu i sve ostalo. Jednostavno, zarađuje se više, radi se više i plaća se više. Pogledajte njihove prosečne plate u evrima. 2008. pre krize bila je dobra godina. I onda pogledajte ogroman pad u prosečnoj plati. Da se vratim na komentar nekih ljudi, sjajna, velika šansa za Srbiju je ta ekonomska kriza. Jeste. Zato ste imali pad plate 2009. pa još više 2010. Mi ćemo našu borbu za povećanje prosečne plate u Srbiji nastaviti. I malo pre sam rekao nešto što bih želeo da zapamtite. Dakle, fiskalna konsolidacija je najteža moguća mera i najteži mogući period. Period stezanja kaiša. Nemate novca, gledajte, vratite te stare dugove,
da se ne zadužujete više, sad ulazimo u drugi period. Zarađujemo više, imamo veliki nivo stranih direktnih investicija, imamo veliki nivo i rast našeg BDP-a, dakle sve nam raste, i naravno da imamo više prostora za povećanje plata, povećanje penzija, povećanje minimalne cene rada, koji kao jedan efekat, kako bih rekao, domino efekat vodi dalje, a to je ka povećanju prosečne plate u celoj našoj zemlji. I mi smo sada po povećanju, odnosno po prosečnoj plati, smo ispred Bosne, mislim da smo ispred Makedonije takođe, tu smo negde sa Bugarima, ako nismo i njih pretekli već. Pre par godina o tome smo mogli samo da sanjamo. Od posete Makrona očekujemo mnogo. Prvo, Francuska je i postaje sve važniji ekonomski partner. Dakle, naša dva najvažnija partnera u Evropskoj uniji su Italija i Nemačka. Francuska postaje sve važniji partner. Jedno će biti jedna tema za koju sigurno znam, bit će i ono što je važno takođe, mi smo ove godine u Skupštini Srbije i ratifikovali sporazum o otvaranju njihove razvojne agencije ovde. To se prvi put dešava. Mislim da je to prvi put da oni otvaraju njihovu razvojnu agenciju u ovom delu Evrope. Što govori dovoljno o tome da hoće više da investiraju u možda Zapadni Balkan, pričom mi dominiramo kao najveća zemlja Zapadnim Balkanom. Očekujem nastavak razgovora oko metroa, što je za nas veoma važno. Očekujem potvrdu dobrih rezultata aerodroma Nikola Tesla, s obzirom da smo krajem prošle godine taj aerodrom dali pod koncesiju preduzeću iz Francuske, zove se Vansi. Očekujem razgovore, što je za grad Beograd veoma važno, nastavak razgovora i približavanje kraju te deponije i sređivanja deponije u Vinči. To je ugovor koji smo potpisali pre dve godine, dakle, koji podrazumava izgradnju takozvanog WTE postrojenja, waste to energy postrojenja, dakle, se očisti cijela ona deponija koja je crna tačka ekološka u ovom delu Evrope, da se napravi to postrojenje kao što drugi gradovi imaju, dakle, da se to smeće reciklira, sređuje i iz toga da se proizvodi i električna i toplotna energija. Dakle, očekujem taj ekonomski deo koji će biti veoma jak, dolazi i veliki broj privrednika sa Makronom. S druge strane, po pitanju politike, to i detalje manje znam. Ako neko dominira u tome, kao znate, to je naš predsednik, ali očekujem dalju njihovu podršku i razumevanje za poziciju Srbije, pogotovo u odnosu sa Prištinom, i da na takav način dobijemo potvrdu naših napora za mir i stabilnost u regionu. Ali onaj deo koji se odnosi na moj posao po pitanju ekonomije, tu očekujemo još veći broj francuskih investitora da dođe ovde. Oni su probili led, po meni, sa tom koncesijom aerodroma, sa Vinčom, probijuto Vinče, 300 miliona evra, takođe javno-privatno partnerstvo. To je Suez Environmental, se zove kompanija koja to radi. Tu probiju led u gradu Beogradu i da vidimo zašto su drugo zainteresovani. Pa gde god postoji obostrani interes, ako je to metro, radit ćemo metro zajedno.